Usred zime, kad mu vreme nije. Poštovani prijatelji, dobar dan i dobrodošli u najveću francusku primorsku luku, magični Marseille. Ovo je grad u kome je bio zarobljen slavni Monte Cristo, u kome Napoleon svojoj večitoj ljubavi zidao palatu. Ovo je grad kojim je šetao Ivo Andrić. Ovo je grad u kome je, nažalost, ubijen kralj Aleksandar I od Jugoslavije. Međutim, ovo je grad ljudi koji znaju šta hoće, a srpskog su porekla. Oni nas najviše interesuju u magičnim ambijentima Marseja. Eto, to bi bio sadržaj narednih 30 minuta. Dobrodošli u povratnu kartu. Marselj, 9. oktobar 1934. U vojnom brodu Dubrovnik i beloj admiralskoj uniformi, pred nekoliko desetina hiljada oduševljenih ljudi koji su došli da sačekaju svog voljenog ratnog saveznika, u Marseljsku luku uplovljava njegovo veličanstvo kralj Aleksandar I. Karađorđević od Jugoslavije. Isto to mesto 88 godina kasnije. Istorija se promenila, prijateljstvo se malo pohabalo, ali dobrog starog štofa je još ostalo. Marseljskom lukom hodaju neki drugi Srbi. Jedan od njih je Stanoje Trpić. Iz rodne Rume je sa nepunih 20 godina samo svratio do sestre koja ovde živi i ostao do dana današnjeg. Ali kako bez Srbije nije mogao, aktivirao se u društvenom životu Srba sa juga i već dugo je potpredsednik odbora Srpske pravoslavne crkve za Marselj. Odmah po susretu ga pitam da li je ovde zato što južnjaci i mi imamo dosta sličan mentalitet. Ne, Francuzi, pogotovo na jugu Francuske, što je jako tipično, su dosta više aksesivni na taj neki prvi kontakt i to nisu hladni uopšte, ali nema u tom nekom njihom odnosu, nema traženja nekog velikog prijateljstva, znači za to nešto kratko, oni su uvek sve okej, okay, ali dok mi ono, po nekom mom mišljenju, idemo malo sporije u svemu tome, tako da po tom pitanju nismo uopšte isti. I često se desi da se naši razočaraju ta neka prva prijateljstva koja imaju sa Francuzima, dok ne shvate kako funkcioniš. Stara slava Srba u Marseju nije što je bila. Nestali su i dobro organizovani klubovi iz Titove epohe. I sada valja početi iz početka. Mislim da je mnogo, mnogo bolje bilo organizovanije ti neke stara dijaspora i koja je postala, koja se možda i raspala početkom 90-ih. Dok sada, eto, mi ponovo pokušavamo da napravimo to kako treba i da zbližimo taj neki naš narod. Život naše dijaspore do skora ovde praktično nije ni postojao. A onda su uloženi napori, proradili su crkva, pa škola i sada se od Stanoja i njemu sličnih očekuje korak dalje. Eto, za sada ovo je već jako dobra stvar, znači ta parohija i škola, imati pa eto možda neke proslave koje bi zbližile i dozvolile narodu da se bolje upozna i da se stvore ta neka prijateljstva između njih, jer jako dosta ima ljudi koji ne druže se sa našim ljudima odavde i onda nemaju ni informacije ni i nisu voljni ništa da urade da bi unapredili možda tu neku našu organizaciju i celo to naše društvo ovde. Šteta bi bilo da na ovome stanemo, kaže Stanoje,
jer Marseljci manje pamte Miloševića, a više Piksija Stojković. Da, ima ovaj... Pa oni koji vole futbal pomisle da Piksija, definitivno je to što ostavio. Piksija ovde mit. Kako da, da, ostavio je nevjerovatan trag, što je meni, na primjer, bilo jako, jako čudno. Jer nije, ovaj, nije jako dugo ostao u Marseju, nije dugo igrao, bio je povređen, ali bio je ono fenomen i nešto uradio u Marseju. Da su, Marsejci su inače takvi, jako su ono, zaljubljeni u futbal. Ima naravno i drugih razloga. Svi su definitivno oduševljeni ovaj, našim principima, vrednostima, načinu na kojim, kako funkcionišemo i svi to ovde cene, jer ja mislim da su to i oni nekad možda imali isti način kao mi, ali se poslednjih 30 godina ovaj, sve modernizovalo i promenulo. Ti si mi u jednom trenutku rekao, jel da pričam sve fino ili da nam kažem šta nam je zaista problem? Pa molim te, kaži mi šta vam je zaista problem. Naša dijaspora naših, znači ljudi ovde u Marseju, dosta ovaj, ima poteškoća što se tiče upravo tih nekih administrativnih poslova koji su bitne za naš narod sa maticom Srbijom. I moramo da to obavljamo u ambasadi u Parizu, koja je 900 km odavde. Nekad je postojao konzulat u Lyonu, gde je to definitivno bilo mnogo, mnogo lakše. Kada im trebaju upravo to da obnove pasoš, na primjer, pošto je jako daleko i znaju da je potrebno jako dosta papira, ovaj, neće se odlučiti da to, jer im nije vitalno ovaj, za njihov život ovde. Kako bilo da bilo, kaže Stanoje, prvi koraci su napravljeni i sada se prosto mora dalje. Škola se desila u trenutku kada smo se okupljali oko crkve i svesni da tu ima mnogo dece koja štrču ovaj, tokom službe. Svi su došli na ideju da bi to bilo dobro kad bi mogli da organizujemo jednu školu. To je nešto jako lepo što nas desilo i koja sada trenutno funkcioniše baš onako kako bi trebalo. Vitrol, predgrađe Marselja, jedno od prvih koje srećete pošto sletite na tamošnji aerodrom, u centru grada Pijac. Kraj Pijace montažna katolička crkva. Spasoje kaže da su je za bogosluženja dobili bez reči i sa puno dobre volje. Sa istom lakoćom dobili su i prostoriju za najmlađe, pa je tako nastala naša prva školica u Marseljskom regionu. Učiteljica Tamara kaže da naši klinci i klinceze uvek na juriš ulaze u učionicu. Škola postoji od skora, a đaka je sve više. Počeli smo sa časovima srpskog jezika u Marseju u septembru 2021. godine. U početku je bilo 20 upisanih učenika, za sad ih ima 27 i evo već danas su mi se javili još neki koji bi se upisali. Znači 30 upisanih đaka. Nažalost, ne dolaze svi redovno, ali ipak trude se kako mogu, jer neki žive daleko i po 150 km daleko od Marseja, znači skupljamo se svi Srbi sa juga Francuske. Jel voliš da ideš u srpsku školu? Zašto? Ja sam jedan dan sam nisu ubio. Kosta, kako si? Dobro. Šta ćete da radite danas u školi? Pa da učimo. Pa da crtamo, da pevamo, da pišemo. Svašta možemo. Časovi se održavaju dva puta mesečno, po 3 časa. Trudimo se da održavamo makar te časove. Nije teško samo zbog daljine, nego i zato što mališani svakog dana žive i razmišljaju na francuskom. A ovo im je najređe mesto koje će sačuvati identitet zemlje porekla. Počinje se sa imenom i prezimenom, pa dokle se stigne. Nisi naučio ćirilicu, naučit ćemo polako. Tamara kaže da joj je važna i pomoć iz Pariza. U kontaktu smo sa koordinatorkom francuskog jezika iz Pariza, Blaženkom Trivunđić, i sa drugim koleginicama iz Pariza, iz cele Francuske. Na malom odmoru ćemo saznati i ko je najbolji na svetu. Ja znam. Tamara je najbolja učiteljica na svetu. A ja tata. Školica u Vitrolu je
više od škole. Učimo i tradiciju Srbije, kulturu, istoriju, običaje. Pojte mu Srbi pesmu i udrojte. Klinci i klinceze iz naše školice u Vitrolu će jednog dana postati sve i svašta. Ali samo oni najređi postaće ono što je uspela Ljubica. Svršenu doktorku masine spektrometrije ni po čemu ne biste mogli da razlikujete od ostalih mediteranki ovog vikenda u Marseljskoj luci. Ali njena priča je zaista posebna. Počinje u Nišu, nastavlja se u najprestižnijem Evropskom institutu iz Pariza, onda se seli u Marsej, ali sve vreme traje u dosluhu sa Srbijom. Dakle, ja sam završila hemijski fakultet u Nišu i dobila mogućnost putem saradnje sa Univerzitetom Pierre i Marie Curie u Parizu da završim doktorske studije tamo. Mogućnost da dođem u Pariz, mogućnost da dođem na institut, na Univerzitet Pierre i Marie Curie bilo je za mene fenomenalno, ali s druge strane dugo imala strah da neću biti na visini zadatka. Ispostavit će se naravno da je trema bila bezrazložna i da će je Francuzi tražiti od severa do juga zemlje. Nišlijka je naravno rekla jug. Dobila sam posao koji je potpuno u skladu sa studijama koje sam završila. Dakle, našla sam posao na platformi koja se bavi ispitivanjima promene metabolizma u funkciji od raznih patologija ili nekih promena životne sredine, načina ishrane i tako dalje. Kaže da joj Marselj prije. Ljudi su topli i nekako lakše stupaju u kontakt sa tobom nego, na primjer, u Parizu. To je ona sličnost sa Nišom. U stvari, Marselj voli od onog trenutka kada je videla spomenik kralju Aleksandru i rekla: ipak smo neko i nešto. Uvek postoji taj neka naklonost ka Srbima. Osećam je i od strane kolega koji čak i poznaju istoriju i znaju šta je srpska vojska uradila kao pomoć Francuzima i tako dalje. U Srbiju dolazi redovno. Nije je u tome sprečila ni korona. Da, ovo je problem kako ćemo preći granicu s kojim sertifikatima i tako dalje, ali kad imamo želju, sve je moguće. Drugo što Ljubici nije lako, to je da komunicira sa našom dijasporom. Naravno, ne zato što ne želi, nego zato što je do naše dijaspore u Marselju prosto bilo teško doći. Nemam puno kontakata sa našom dijasporom ovde. Nekoliko prijatelja imam i držim ih kao blago, ih čuvam. Međutim, smatram da u Marselju nije to dobro organizovano. Ja sam tek skoro saznala da postoje jednomesečno okupljanja i liturgije Srpske pravoslavne crkve u blizini Marseja. Bila jednom i stvarno to je bilo nešto lepo iskustvo. Upoznala sam fine ljude. Da li bi želela da svoje znanje posveti Srbiji? Apsolutno. Apsolutno bih voljela i verujem da bi mnogi voljeli. Mislim da svakog, čak i one koji su rešili da se više možda nikad ne vrate u Srbiju, prosto ta veza sa domovinom uvek ostaje. Ljubica je praktična, već ima predlog. Mogu u znanju, takođe i u idejama o projektima. Oktobar 1934. Praćen ovacijama bespregledne mase, njegovo veličanstvo kralj Aleksandar I. Karađorđević u društvu francuskog šefa diplomatije Luja Bartua kreće u ulicu Kanabijer.
Na ovom mestu, kolima će sa buketom cveća i revolverom u ruci prići terorist Veličko Kerim i smrtno raniti kralja i ministra. Ista ova ulica, 88 godina kasnije. Kanabijer je i dalje žila kucavica Marselja. Na mestu atentata nalazi se spomen ploča, a odmah pored obeleži o večitom prijateljstvu našeg i francuskog naroda. Zaista, šta se dogodilo sa potomcima kralja i div junaka koji su posle velikog rata ovde stekli status omiljene nacije? Zašto su decenijama zaboravljali kosu i kako da na ovom istorijskom mestu uhvate vezu sami sa sobom? Da li bi odgovor na ovo pitanje mogao da da i najbolji antropolog? Da vidite, mogao bi. Evo ga, dr. Dejan Dimitrijević. Osnovne i postdiplomske studije završio na Sorboni, doktorat odbranio na Francuskom Mediteranu. Naučni savjetnik Muzeja evropskih civilizacija u Marselju i osnivač laboratorije za antropologiju savremenih pitanja u Lyonu nikada nije prekinuo aktivan kontakt sa Srbijom. A seća se i tačnog datuma i železničke stanice u Parizu. 20. jula 1973. godine, to je bilo na Gare de Lyon. Baš je bio ovako oblačno vreme, kao danas, ali toplije. Ovde sam i odrastao, tu sam se i školovao, tako da ova Francuska je postala deo mene. Nezaboravljeni šok, pošto se u Marselju susreo sa srpskim znamenjima. Onda je bilo to za mene abstraktno, to je bio deo istorije. Sam to poznavao kao istoriju, ali nisam znao da je to toliko upečatljivo u ovom gradu. Recimo, kad vidite onaj spomenik pored prefekture, to je ogroman spomenik. Znate, to znači da je to bila velika, to su bili velike investicije, zato što su to bili od velikog značaja, istorijskog značaja. To 30. godina kad se Francuska i tadašnja Jugoslavija bili politički približavale, onda je to bio jedan veliki, veliki događaj, zato što su vremena bila teška. Takva i zato što smo u ono vreme bili na istoj strani. A ko su i kakvi su Srbi ovde danas? Znate, imate dve kategorije naših ljudi koji su došli ovde 60. godina kao moji roditelji i onda ovi koji su odrasli, koji su već druga ili treća generacija i ima ovih novi koji su napustili zemlju zbog rata početkom 90. godine. Znači, to su dve velike grupe koji slabo kontaktiraju jedni sa drugima, koji se ne poznaju i nemaju gde da se da kontaktiraju. Nema da postoji takav jedan klub, kao što smo malo pre rekli, onda bi mogli i da se upoznaju i da nešto dele. Dejanov istraživački rad sve vreme prati sredinu iz koje potiče. Evo, doktorska disertacija, tema je bila identitet Vlaha u istočnoj Srbiji. Da. I onda zadnja godina kad sam pripremao, pisao taj doktorat, ja sam paralelno tome, ja sam spremao jedan projekat istraživanja kao promjene identiteta tokom rata. Srpska drama ga je, kao francuskog naučnika, odvela na Kosovo i Metohiju. Redovno idem na Kosovo i radim po enklavama i u onom severnom delu, u Mitrovici. I vidite, tu možemo da pratimo kako se ta vitalnost, kako vi kažete, ta srpska vitalnost razvija u enklavama, ali isto tako možemo da pratimo i nova događanja u svetu, kako se globalni svet menja, kako se menja zato što se ravnoteža moći menjaju, zato što se menjaju i ulozi, menjaju se i perspektive, mogućnosti, a još nešto se menja, menja se i volja ljudi. Ljudi kako više... To konkretno? Pa konkretno više ne sanjaju kao što su nekad sanjali o nekom zapadu. Nego se otvaraju se neke druge perspektive. Ono što se događa na globalnom nivou. Koliko je važno da Matica sarađuje sa dijasporom? Koliko je važno? Da. Pa ne znam, mislim da je neopisivo važno. Neopisivo važno. Da, važno je u više aspekata.
važno je i za dijasporu, samu dijasporu ovde, da ima oslonac, da bude povezanija, da ima više ljudi koji je predstavljaju i koji ljudi koji mogu da utiču nekako na ovom društvu i da predstavljaju te ljude ovde u ovom društvu gde su uglavnom zapostavljeni. A važno je i da i ja koliko ja razumem stvari, mislim da je od velike važnosti za našu državu. Znao sam da kucam na otvorena vrata i kada sam ga pitao koliko je spreman da svoje znanje stavi u korist svoje domovine. Ovo iskustvo što ja imam ili što drugi imaju, da se to stavi u korist ove države i da odlučujući ljudi koji imaju da odlučuju u budućnosti i Kosova i Metohije, i Srbije, i Republike Srpske, i o celom srpskom svetu, da se oslanjaju malo više na razna saznanja koje postoje kod raznih ljudi, bili to antropolozi, bili to naučnici, prirodnjaci, bilo to tehničari, informatičari itd. itd. Tog dana po plažama Saint-Tropea divljala je bura, na dan ili dva. Hiljade i hiljade Srba ovde se sklanjalo od različitih vetrova koji su vekovima duvali Balkanu. Tanja je mogla iz Srbije, ali Srbije iz nje nije mogla. Ova doktorka lingvističkih nauka pripada poslednjem talasu naših migranata, a u najegzotičnijem delu Mediterana i dalje je posvećena Srbiji. Došla sam u Francusku pre 14 godina na konkursu Francuskog instituta iz Niša, jer sam u to vreme bila svršeni student srpskog jezika i književnosti Filozofskog fakulteta u Nišu, pardon, kao profesor srpskog jezika i književnosti sam uveliko radila. Došla sam na konkursu, imala sam tu čast da dobijem prvo mesto, u pitanju je državni konkurs i da izaberem između Strasbura i Aixa Marseja. Provela sam 9 divnih godina u lektoratu za slovenske jezike na Univerzitetu u Aixu, koje su mi omogućile da usavršim francuski jezik, da dokučim svoj maternji. Upoznala sam najrazličitije ljude, stekla zaista dosta divnih iskustava na svakojakom polju, recimo o organizovanju konferencija, seminara. Kada radite kao lektor, onda imate tu čast da predstavljate svoj jezik i svoju kulturu. Ja mislim da sam to uspešno radila 9 godina. Tanja se ovde godinama bavi našim nacionalnim identitetom. Izuzetno je bitno da sačuvamo naš nacionalni identitet. Ja sam se kao naučni istraživač bavila inače našom dijasporom, ispitivala sam srpsku zajednicu na jugu Francuske i publikovala sam nekoliko naučnih radova. To je bilo u periodu od 2007. do 2013. godine. Pisala sam o tome koliko generacija postoji na jugu Francuske i na koji način se održava taj naš identitet. Nažalost, zaključci nisu ohrabrujući, s obzirom da smo došli u Francusku i utkali se u sve njihove pore, mnogo je mešovitih brakova ovde, tako da kada govorimo o očuvanju jezika i nacionalnog identiteta, to je vrlo diskutabilno zaista. Uprko svemu tome, Tanja nastavlja našu najdragoceniju priču na francuskom Mediteranu. Zahvaljujući jednom lepom susretu sa Zoranom Radovanovićem, našim istoričarem iz Srbije, počela sam da se bavim tematikom Velikog rata. Veliki broj Srba je boravio u Francuskoj za vreme Prvog svetskog rata, prvenstveno u Marseju i Tolonu, odakle su dalje transportovani na Korsiku. Imali smo tu čast da nam Hadrian Orsini, naš saradnik na francuskom izdanju knjige Srbi na Korsici, pomogne u tom projektu. Hadrian je inače rođeni Korsikanac. Veliki broj Srba, nažalost, skončio svoje živote u Tulonu i nedaleko od Tulona i dan danas možemo da pronađemo srpsko vojničko groblje gde počivaju ostaci naših ljudi. Mnogima je bavljenje Velikim ratom bila stvar mode tokom obeležavanja stogodišnjice. Tanja ni danas ne posustaje. U ovom momentu se bavim Milunkom Savić, našom zaista veličanstvenom Milunkom Savić, potom Jelenom Lozanić i Sofijom Jovanović. U pitanju su naše srpske heroine koje su u ono vreme boravile u Francuskoj i pomagale Srbe bolesnike u to vreme. Ono što je interesantno jeste da se ovi radovi publikuju na francuskom jeziku, tako da će Francuzi u potpunosti imati mogućnost da čitaju o nama i da nas bolje upoznaju. Tanjina priča jeste atipična. A tek epilog. Ona koja živi kraj plaža Saint-Tropea sanja povratak u Srbiju.
Znate, ja sam otišla iz Srbije kada je odliv mozgova, da se tako izrazim, bio izuzetno velik. Član sam mnogih organizacija, mnogih povratnika iz inostranstva koji se uveliko vraćaju u maticu. Smatram da Srbija sama po sebi treba da ima u vidu da smo mi njena buduća snaga, naši potencijali koji su evo rasuti svugde po svetu i koji služe drugim kulturama. Izuzetno me raduje što se veliki broj ljudi vraća u maticu i mogu da ubrojim i sebe da sam ja jedan od povratnika u pokušaju. Do tada, Tanja nas je pozvala da ovog leta, skupa sa njenim kolegom sa Korzike, snimimo do sada neviđenu priču o srpskoj istoriji između Tulona i Korzike. Jasno je da smo bahatost prema sopstvenom nasleđu skupo platili, ali nikada nije kasno za jedan valjan popravni ispit. Ni moji sagovornici, ni ja nismo pristali da ova priča bude samo predstavljanje najboljeg u našoj dijaspori sa juga Francuske. Svako od njih imao je predlog da odnos Srbije i njenih iseljenika učini bolji. Učiteljica Tamara kaže da se to već može uraditi i u samoj Francuskoj. Da, deca sa juga posete Pariz, obiđu Pariz. Zašto ne, recimo, Disneyland, što je deci vrlo zanimljivo, dok bi deca iz Pariza dolazila kod nas na letovanje, na more i tako bi uspostavili neku saradnju, što bi naravno pomoglo u učenju srpskog jezika. Ljubica tvrdi da se naučna saradnja između Srbije i njihovog regiona može uspostaviti i na najvišem nivou. Ja radim u institutu koji posjeduje, na primjer, vrlo, vrlo moćne aparate za analize. Tako da to bi sigurno moglo da bude nešto dobro u saradnji sa Univerzitetom u Nišu, na primjer. Važno je malo i država da brine o dijaspori. Mislim da bi mi trebali da imamo ovdje u Marseju jedan lokal koji bi u isto vrijeme mogao da bude i crkva da služi za obrede, religiozne obrede, ali da bude i kulturni centar. Zato što je ovdje drugi grad Francuski, zato što je grad otvoren na Mediteranu. Bilo bi dobro kad bi imali neku pomoć, tu neku logističku pomoć da možemo da organizujemo neka dešavanja, umetnička dešavanja, folklor, možda neke koncerte ili nešto tako drugo. Ja mislim da trenutno naroda, koliko ovde ima, bili bi voljni da se uključe u celu tu organizaciju, ali ako definitivno to ne bude podržano od države ili ambasade, ja mislim da će da ćemo u jednom trenutku ostati tu gde jesmo i da nećemo moći da napredujemo i da napravimo nešto veće od svega toga. Tanja me ponovo iznenađuje. Doktorka lingvističkih nauka kaže da saradnje nema bez privrede. Mislim da je došlo zaista jedno vreme gdje bismo trebali da se ujedinimo, udružimo cela naša dijaspora i da izložimo jedan konkretan projekat, da li će to biti povratak nas mladih, da li će to biti možda neki projekat u kojem bi zaživeo jedan grad, jedno selo, zašto da ne, ali bih vrlo rado evo voljela da sakupim, da udružim našu dijasporu, da se pokrene jedan projekat potpuno transparentan svima, koji bi doprineo da se učvrste veze između dijaspora i matice. Marselje, centar grada, prefekture, beživotna tela kralja Aleksandra Karađorđevića i šefa francuske diplomatije Luja Bartua ovde su preneta nakon atentata u ulici Kanabijere. Odmah preko puta prefekture nalazi se monumentalni spomenik prvim žrtvama nadolazećeg fašizma i večitom prijateljstvu dva naroda. Kao i svaki put kad sam u Marselju, ne propuštam da popijem pastis u hotelu Aleksandar I. Takva prilika mi se u Beogradu prosto neće pružiti. Odlazim pred spomenik, bez talenta da shvatim zašto prenebegavamo ono što nam je najdragocenije. Za to vrijeme, marsejski klinci i klinceze se dogovaraju za sutra i kažu: vidimo se kod kralja. A naši ljudi ovdje, čini se, više ne bi da slavu predaju ni štavilo. Dobro je, ima nade.
Thank you.